Ovamo su još jedna vrata, ali neću da... Ujebote! Joki! Ali neću da... Pozdrav ljudi, Neca Paj večera sa vama, večeras igramo novi horor, zato pripremite svoje buljice. Evo taj propali zvuk. Inače radi mi samo desna sluška, leva mi je malo... JBG. Idem se iz početka. Jebo mater, koliko zajebano. It will only weight me down. Ovo zlato, li, kako dobro. Ja bi uzeo i bežao bi. Li, imam candle. Sveću sam uzeo, je, evo imam i ovdje sveću. Što ne mogu nju da uzmem. O moj bože. Leš, brate. Samo da kažemo, subaj na kanal, nemoj da si pusi, budi pravi hashtag kompanija, bitch. Ok, rekli smo mu ljudi, zato let's do this shit. Ok, ovo je lobanja, ne želiš da ga tipaš, dobro. Zašto ne mogu da čitam knjige, ja bi se ovo to i čitao bi. Evo ga, naš sam ga, brate, koliko mi je trebalo, 11 minuta da nađem lever, brate. Jej, fuck you prvi sprat, idemo drugi sprat. Preš smo prvi. Ne Kenja, ja sam to sanjao. Ja sam mislio, brate, da je ovo sve. Ok, ovo to ne bi volao da slušam. O, meda, je. To put it. Da. Ovo je Lucifer. Satan. Ok, mali medo, go fuck yourself. Ovo je, znači, moj ovaj. Ok, ništa, idemo pravo, zato što je pravo najlakše i najbezbolnije. Ne Kenjaj. O, zašto sam to uradio? O moj bože, zajebo sam se. Jebi ga, brate. Brate, ne znam što sam tu uradio. Fuck. Jebote. O moj bože, ovo je svo krv. Ovo nije isto. Jao, mogu sam da izađem. A nešto mi je drago što nisam, brate. Jebeš ga. Yes! Moj bože, ovo je lava. Ok, to bolje da ne diramo. Vi prijatelji, kulirate. Hashtag kompanija, bitch. Ovo je tanjir. Brate, ovo nije slika, brate, ovo je snimak, ovo je budućnost. Ok, cool, u budućnosti ljudi izgleda vole lobanje. Hello, nismo bučni, samo smo tu da budemo prijatelji. Jej. Fuck me. Brate, fuck. Nema se plašiš, Nemanja. Nisi ti cupi, kao što svi misle. Ok, jesam cupi, jesam, vidi ti ovo, ok, begamo odatle. Znam da treba nešto krene da me juri, ne znam kad treba da me juri, ali će da me juri, to sam siguran. Moj bože, brate, vi smrdljivi leševi, koliko ih ima. Još jedan, ok, sve dok leže na zemlju i nesposobni su, to je dobro za mene. Ok, sad nas čeka jedna velika prostorija. Jebote, ovo je ogromna prostorija. Ok, ovamo je ta neka prostorija. Nešto mi se uopšte ne ide u nju. Moj bože. Idemo u drugi mračni koridor koji nikad nismo bili. Jej. Horor. Zabava. Let's do this. Jej, vrata. Ok, ovo je novo. Moj bože, zamislite i smrad da te udari u nos. To nije luftirano 100% ko zna koliko godine. Ovamo su još jedna vrata, ali neću da... Ujebote! Joki! Ali neću da... Brate, srce mi je stalo, ti pojma nemaš. Vodi me gore. Srce mi je stalo. 10 suba, znači minimum hoću za ovaj jumps. Let's do this. Ok, pravimo kuku. Come to room 313. Ne kenjaj, brate. Da, samo pravo. Samo pravo, kroz sva vrata. Ko ih jebe, nisam ti tata. Wow, stvarno, zašto zemljotres? Kako možda bude Ujebote. To je neko veliko čudovište. Ujebam u kevu. Sam to ja uradio? Okej. Fuck, moram da
otvaram ova sranja. Okej, hello, okej. Sveće koje uopšte i ne koristim. It ends tonight, kaže završava se večeras. Jej, baš se radujem tom trenutku. Pičke materine, ovo je strašno. Ne! O moj Bože! Fuck this shit! Ajde trči, kurvo! Kako može da trčiš 2 metra da se umoriš? Ja sam nisam toliko debeo. Jovana! Čuti bre, ne znaš ti kako je. Sranje. Okej, Nemčo, nisi pusi. To je za decu. Ti si youtuber, birao si taj stil života. Sad si našao se umoriš, okej. Slušaj, bić, možeš ti to. Seti se, gdje si našao? Jao, da mi jurio nogu. Jebno mater, okej. Da li da idem tamo, da li da ne idem tamo? Da se plašiš. Ovo je samo igrica i ti nisi igrica. Okej, bravo. Potrošio sam svo to vreme ni za šta. Baš sam naučio gramatiku. Okej, samo da sad ne juri, ne znam. Yes, uspio sam. Brate mili, yes. Ljudi, to je, ajde, odemo gore čisto da vidite. Ostatak idemo sutra izbacujem, znači u sljedećoj epizodi i možda neki vlog, zato, legende moje. Ali, dami i gospodo, nećemo to da radimo, zato vidimo se u sljedećoj epizodi. Spremni, staviš ruku ovako, spreman, vidimo se sutra. 3, 2, 1, Necin legendarni out, motherfuckers, ljubim vas u dupe.